Pre dve nedelje sam izgubio posao u magazinu, zato što ne znam da računam. I obradovao sam se, jer kao mogu da slikam, konačno imaću vremena, a onda sam juče izgubio psa. A ljudi obično prave grešku kada se psi izgube, jel krenu nasumično da ih traže svuda okolo. Psi naprave uglavnom ogroman krug i vrate se na mesto odakle su pobegli. A vlasnici zaboljuju ko zna gde je okolo. Svako jutro imam malo surov ritual, poljubim zub od pokojnog psa i tako mi krene dan. Nekada hoće neki pas da ode, da ugine, da nije tu kući i da nije pored gazde, da sam, znači ima razna vrsta psa. Hello?